Ja sam u kampanjama, pa i u Nišu ovde više puta, sa svim ovim ljudima koji su sada u Srpskoj radikalnoj stranci, ostali, sa svima njima govorio o kući sa 2 ulaza, u istoku i zapadu, tome da preko Srbije sve treba da ide. Energenti, sirovine iz Rusije, gotovi proizvodi preko Srbije ili iz malih srpskih fabrika na rusko tržište sa evropskim kapitalom, zapadnoevropskim projektima, da bih ja juče sa govornice doživeo napade zbog toga. I onda kažem, ali stanite radikali, pa vi ste izneverili birače. Jer mi smo sa ovom ideologijom o kojoj ja govorim osvojili ovoliko mandata. Vi ste se vratili u 90. Može to stranka, ali onda nemojte da pričate ko je prevario birače. Kako je išla ta evolucija Srpske radikalne stranke? Mi smo najpre bili potpuno za Evropu i za demokratiju. Naprimer, Vojislav Šešelj je izuzetno cenio američku demokratiju i putovao u Ameriku da se upozna sa tom demokratijom. Onda su Amerikanci počeli da vrljaju, mi smo rekli da to ne valja, nemamo šta da sarađujemo sa Amerikom, potom se Evropska unija umešala u raspad Jugoslavije, pa smo rekli nikad nećemo Evropsku uniju, pa smo onda postali neki evroskeptici, da bismo na kraju doneli odluku u stranci da možemo da prihvatimo sporazum o pridruživanju ukoliko naše amandmane Vlada Republike Srbije prihvati u Skupštini i doneli odluku da možemo da glasamo, a onda odjednom, kad je Vlada prihvatila amandmane, ja dobijem nalog Vojislava Šešelja da ja obrazložim da sad nećemo da glasamo i tu je konačno pukla tikva. I sad Srpska radikalna stranka negde ponovo zastupa one stavove iz vremena raspada Jugoslavije kada je odbijala bilo kakav kontakt sa Evropskom unijom, sa bilo kojim strancem. Može to da bude ideologija jedne stranke, samo nju treba proveriti na izborima. Ova sadašnja ideologija Srpske radikalne stranke nije proverena na izborima. Ideologija Srpske napredne stranke je proverena na izborima. To je ona ideologija koju su radikali osvojili. I to je ta konfuzija u njihovim glavama. Sad, kad pričamo o programima, da ne zaboravim, naš ekonomski tim je bio kod predsjednika Vlade Republike Srbije. Blagovremeno, pre mesec i po dana. I mi smo mu odneli čitav program mera koje predlažemo predosjećajući krizu u pokušajima da tu krizu svedemo na neki nivo koji Srbija može da preživi. Srbija nije džin koji kad padne protrese svet. Ali svejedno, i ako ste mali, ako padnete pa se razbijete, to svakako boli. Dakle, nismo krili te mere. Vlada se još ne usuđuje da posegne za njima, veoma su oštre. Ali će biti oštro kroz 2-3 meseca pa će da se češu po glavi. Jer ako oni dozvoljavaju Jelašiću da svakog dana po 30-40 miliona evra baci, a nema nima da ih iznesu iz zemlje, ne da nešto pomogne, ne da daju kredite ljudima koji proizvode i koji će da vrate to, a da ne otpuštaju ljude, na primjer, radnike. Ne, on to baca. Šta rade strane banke? Kupovale su obveznice za dinare, pretvaraju kamatu u devize i iznose novac u svoje matične zemlje. Veliki tajkuni iz Srbije fiktivnim računima iz Kine, iz drugih zemalja, plaćaju doznake iz inostranstva, kupuju devize na domaćem međubankarskom tržištu, preko kiparskih banaka plaćaju, 90% ostane na Kipru, 10% ode za nekakve račune koje treba da plate. Mi smo rekli, zatvorite granicu za stranu robu. Zamrznite cene. Fiksirajte kurs dinara prema evru. Mora se zna koliko je kurs. Hrvatska brani, kunu ne da. Makedonija brani svoju valutu. Bugarska i Rumunija su u Evropskoj uniji. Konvertibilna marka u Republici Srpskoj i u celoj Bosni i Hercegovini apsolutno ima isti odnos prema evru kakav imala kad je nastala. Dakle, svi svoje građane drže u stabilnosti, bar što se tiče valute. A mi ne. I guverner juče kaže, uopšte ne zna gde će se zaustavi dinar. Šta to znači za proizvođača koji danas proizvodi treba prodati za 2-3 meseca? Koju će cenu on da odredi? Koji će kurs evra da odredi za taj dan kad bude prodavao svoj proizvod? Mogu samo da zamislim. Dalje, privatnici su već počeli da otpuštaju radnike. Nemaju prevelike potrebe još uvek, ali nešto predosećaju. Pa bolje sad da se liši radnika nego u maju kad svi budu se lišavali. Računa, njegov radnik sad kad ode neće izaći na ulicu u maju. Danas su štrajkovali radnici robnih kuća Beograd, paralisali Beograd ceo dan.
Ima ih nekoliko stotina. A šta kad dođe nekoliko hiljada, nekoliko desetina hiljada? Pa to, sada kada govorimo o tim ekonomskim temama, to je dobra prilika da se osvrnemo i na nedavno usvojeni budžet, koji je isto bio povod, da kažemo, za određene razmirice i osporavanja i tako dalje. Pa u tom smislu, evo sada čujemo da kažemo, Rusi ipak uplaćuju novac za ono što smo im tražili i tako dalje. Vaše predviđanje ekonomske situacije i u tom smislu kako ocenjujete donošenje ovog budžeta? Budžet je kasnio, neopravdano. Ali su nas posljednje 3 vlade naučile da ne očekujemo budžet na vreme. Iako postoji zakon o budžetskom sistemu, rokovi, iako je 1. novembra trebalo nacrt budžeta da dođe u Skupštinu Srbije. Pa ko je kriv za to? Mi smo ga, uvek je kriva vlada, naravno. Mi smo ga usvojili 30. decembra na sat pred istek roka. Ili ne, 10 minuta posle isteka zakonskog roka, posle ponoći. Trajalo je glasanje do ponoći, 12 minuta je bilo kad se završilo glasanje. Zato što je tu postojala obstrukcija Srpske radikalne stranke. Mi smo imali jedan sastanak šefova poslaničkih klubova kad je budžet stigao u Skupštinu. I kad su pitali kojom dinamikom može da bude usvajan budžet, ja sam odmah podigao ruku i rekao sam, Srpska napredna stranka je pripremila diskusiju, amandmane, hoćemo da građanima Srbije, koliko god to bude moguće, dokažemo šta je sve moglo da se finansira, a ne finansira se, ili šta se sve finansira, a nije moralo, ali mi nećemo biti problem da budžet bude usvojen. Dakle, onog časa kad treba prekinuti raspravu da bi se glasalo, mi ćemo vas 126, jer vas ima dovoljno, većina ste, pustiti da donesete odluku. Vi treba da vladate. Nije naš posao opozicije, koja nije pobedila na izborima. Nije naš posao da vas sprečimo da vladate. Naš posao je da pokušamo da vas ubedimo da može bolje, da ubedimo građane Srbije da može bolje, da vam popravljamo zakone amandmanima, ali ne možemo da vas zaustavimo kad vladate. Vaš posao nije da se obazirate na naše zahteve i želje. Vi vladajte po svom programu. Čitajte ono što mi pišemo, ako vam se čini da je to prihvatljivo, neće kruna da vam padne s glave ako prihvatite. Ako nije prihvatljivo, radite po svome. Ko je pobedio, nek vodi državu. Radikali su rekli, ne, mi nećemo odustajati od rasprave i ja sam onda izračunao da bi to moglo trajati do kraja januara. Da bih ja saznao u četvrtak da se intenzivno vode pregovori između radikala i demokrata i čak se jedan vaš komšija tu demokrata krstio i kaže da mi neko rekao da će vidim Dragana Todorovića u našoj stranci, ne bih nikad mogao da poverujem, a video ga je, zato što je Todorović blizu tu i stanuje gde je njihova stranka. I onda su počeli mučni pregovori koji su završeni na 5 sati pred izglasavanje, potpunim dogovorom. Ja sam znao za elemente dogovora, detalje dogovora, ja sad ne znam šta je sve izvršeno, ali znam elementi i detalje. I mi smo dobili budžet. Budžet za koji se sad zna već da visi. Biće rebalans. Biće rebalansa i druga stvar, ponovo ga krpimo prodajom onoga što više nemamo. I koliko je to besmisleno računati, odlično stiže 400 miliona evra od Rusa, ali odlazi naftna industrija Srbije. Odlazi resurs. Odlazi pogon Srbije, odlazi. Na svu sreću to su naši prijatelji. Ali kad počne interes profita i kapitala, tu se mi političari možemo da pričamo o prijateljstvu. I vi ćete lako naći predsjednika Rusije, predsjednika Srbije da govore o prijateljstvu dve zemlje. Rusija će politički da nas podrži u Savetu bezbednosti. I to nam je sad jedini osnovac. Ja o njemu pričam već 8 godina od kada je DOS došao na vlast, na svu sreću, evo 2 godine, sad i DOS to prihvata. Ali kad počne biznis, kad počne profit, kapital, ulaganja, tu nema prijateljstva. Pa i kod nas narod kaže sir za pare, kako ono beše, prijateljstvo je sir za pare. A sve što vas stalno, da kažemo, u medijima pojedinim, pogotovo štampanim, kako kažem, pozivaju ili prozivaju da ćete biti deo rekonstruisane vlade i tako dalje, pritom to dolazi, da kažemo, iz više pravaca i tako dalje. Zato što nema odgovornosti. A kakva je odgovornost novinara koji napiše Tomislav Nikolić štaka Borisa Tadića?
i kaže doći će on u vladu Borisa Tadića. I proće 4 godine mi nećemo ući u vladu. Ko će da pita tog novinara, izvini, ili ti misliš još da se baviš ovim poslom? Nema odgovornosti političara. Vi imate zamršenu situaciju u vladajućoj većini. Demokratska stranka na svojoj listi dovela G17+, SPO, SPS sa PUPS-om i Jedinstvenom Srbijom ušao u parlament. Ako se stvari ovako budu razvijali i ako mi napravimo normalnu političku scenu i 2 bloka u Srbiji, male političke stranke neće smeti da idu same na izbor. Sad bi demokrate trebalo da odluče da li će na listu da stave SPS ili G17. Ne možete obe. Neće hteti jedni sa drugima da idu. Zato nas SPS svojata. I tu Ivica Dačić se ponaša kao iskusni prepredeni političar. Ali to sve pada u vodu. Svaki njegov intervju ima deo u kome on kaže da, poželjno je, jedva čekamo i doći će Srpska napredna stranka i zašto da ne? A zašto da? Zašto on to govori? Zato što se boji za svoje biračko telo koje će preći kod nas. On sad želi da pokaže da smo mi isti kao i on. I kad već i Tomislav Nikolić dolazi u ovu koaliciju, onda je dobar i Ivica Dačić. A mi nećemo. I makar da 1000 puta kažem, nećemo i nema potrebe i ne želim to da radimo. Ja da sam hteo da mi budemo u vlasti, ja bih pripremao ovo što se desilo u Srpskoj radikalnoj stranci, pa bih otišao sa 50 poslanika, sa 60. Pa kad uđem u vladu da uđem sa 60 poslanika, a ne sa 20. Meni ne trebaju ministarska mesta, javna preduzeća, novac za finansiranje. Meni treba jedna dobra, bogata, napredna, normalna Srbija. Znači, ta konfuzija u kojoj nas svojataju, u stvari služi da nam se obori rejting. Istovremeno radikale ćete čuti na svakom koraku. Tomislav Nikolić direktno sarađuje sa Borisom Tadićem. Da bi Dragan Todorović juče odao kako oni funkcionišu, ja imam taj deo stenograma, čuvam mu za uspomenu, kaže, mi kad razgovaramo sa Borisom Tadićem, mi razgovaramo o ozbiljnim pitanjima. Odnosno, ne sa Borisom Tadićem, sa Demokratskom strankom. Pa jeste vi šta je sve on izgovorio. A meni su samo pre 3 meseca proklali i sinove i unuke, zato što sam obavestio Vojislava Šešelja da sam imao razgovor sa Borisom Tadićem. I rekao o čemu je bio razgovor i on odobrio šta da uradim povodom tog razgovora. Ja to rekao pre 30 ljudi u telefon na spikerfon Vojislavu Šešelju. A onda je dobilo nalog njih nekoliko da izađu i da me prokunu za sva vremena svakog radikala koji ima kontakte sa Borisom Tadićem. Pa šta će sad raditi s Draganom Todorovićem? Dobro, mi smo... Dakle, nemam. Ja ću imati kontakta sa Demokratskom strankom. Ja sam neprekidno tu sa Novom Srbijom, DSS-om. Preko puta mene Jedinstvena Srbija sad nešto, Dragan Marković od pre 3 dana neće da govori sa mnom. Izleteo se, rekao da treba ja da vratim mandat i on to iz svoje glave, ne iz zakona i ne iz stavova koji su negde usvojeni. Tu je PUPS, tu su stranke manjina, izvredno sarađujem sa njima. Ne mogu da sarađujem sa Srpskom radikalnom strankom, ne žele. Poslao sam im predlog zakona kojim konačno regulišemo ovo stanje, šta su ostavke, šta je poveravanje mandata, jer Ustav traže da to regulišemo zakonom. Oni su mi vratili neotpečaćen koverat, kad stiže od mene, ne otvara se, uopšte ih ne interesuje šta ima unutra. Pa tako ne može se sarađuje u jednoj skupštini. I onda će izaći za govornicu pa će kažu, on sarađuje sa Tadićem. Treba da prestane ta priča. Ja njih nikad nisam optužio što sa nekim razgovaraju, što sa nekim sarađuju. Jedan dan hvale Čedomira Jovanovića, drugi dan hvale SPO. Pa šta? Pa šta? Pa tako treba se radi u skupštini. Uvek se nađe neka mogućnost da se nešto ostvari. Spomenuli ste nacionalne manjine. Jedan od prvih poslanika koji se pridružio bio je Otto Kiš-Marton, koji je predstavnik mađarske zajednice. Ne kažemo, bilo je i drugih koji su to. U tom smislu, ovako jedno opet programsko pitanje, ne toliko dnevno političko, kakav je stav, odnosno program Srpske